every month of October. We noted that, as already mentioned, Mr. Nemanja already had, among others, are the Ministry of Foreign Affairs. We operate, collaborating with the to get to know or to get familiar with automotive components, building materials, collaborating with this leather. Zemlje Indonezija i Srbija imaju izuzetno dobre odnose i političke i privredne. I u nekom odnosu da znate, kad je u pitanju Srbija i Indonezija, iz Srbije se u Indoneziju izvozi 9 miliona i 680 hiljada dolara robe, a uvozi se 58,59 miliona. Znači to je neđe nekih 39. ili neko 65. mjesto od 207 država sa kojima radi Srbija. Kad je u pitanju region, onda je ta slika mnogo drugačija. 827 hiljada dolara je izvoz iz našeg regiona, a 1.580.000 je uvoz. Kad znate koliki je taj odnos u našem regionu, onda znamo koliko tu prostora ima i zašto je došlo to do ove priče. I da napomenem da radi od 25 firmi sa našeg regiona, radi sa Indonezijom, sa firmama, pardon, iz Indonezije. Kad se pogleda samo Subotica, onda radi 13 firmi, izvoza nema, ima uvoz oko 1.300.000. Šta je suština čitave ove priče? Znači da vidimo kako taj promet, kako to da povećamo, i to je danas tema naša. Uvažavajući specifičnosti tržišta, onda kulture tržišta, daljine tržišta, transporta, cijene transporta i normalno onih roba koje podliježu nekim vremenskim rokovima. Izuzetno korektno je pripremljena ekipa njihova, s tim da napomenem da je ambasador i opunomoćeni ambasador za Crnu Goru. Znači, normalno bila je ta tema kad je u pitanju turizam, saobraćaj. I ono što je interesantno jeste da pomenemo i tu sajamsku manifestaciju. Znači, zemlja Indonezija, znate da je prije 2-3 godine bila i zemlja partner na sajmu turizma. Mi smo našim kolegama predložili da iz sektora za privredu da razmotre mogućnosti da zemlja Indonezija bude partner Subotičkog sajma, možda ne ove godine, ali neke sljedeće godine. I ono što je interesantno, taj oktobarski sajam koji je veliki u Indoneziji, da vidimo ko od ovih firmi može da ode ili hoće da ode, ili neka nova firma. Tako da u razgovoru sa privrednicima, oni su potpuno bili otvoreni da može privrednik da pita sve ono što treba, a ono što je najbitnije, da u svakom slučaju, po svakom pitanju, može da se obrati nama, a može i direktno da se obrati ambasadi, njegove ekscelencije ili njegovim saradnicima koji su zaduženi za kulturu, za politiku, za privredu. Mislim da je sastanak ciljno dobro postavljen. Normalno mi ćemo posle ovoga da odemo i do grada gdje će njegovu ekscelenciju primiti i gradonačelnik, a onda imamo jednu organizovanu posjetu Pioniru da vidi jednu firmu koja može potencijalno da bude veliki prodavac, veliki kupac, i nismo je slučajno izabrali da je prezentujemo. Pertama-tama kami menyampaikan terima kasih atas waktu dan kesempatan untuk bertemu dengan Kamar Dagang dan Industri dari Subotica dan perwakilan dari perusahaan-perusahaan dari kota Subotica dan sekitar. Pre svega želim da se zahvalim na mogućnosti da posetim grad Suboticu kao i odličan prijem u regionalnoj privrednoj komori Subotice, takođe sa svim ostalim domaćinima koji su nas dočekali. Tadi kita sudah melakukan pertemuan pertama saya dengan Bapak Presiden Kamar Dagang, kemudian dilanjutkan dengan para pengusaha-pengusaha yang ada di sini. Dan isi dari pertemuan tadi sudah disampaikan dengan rinci oleh Bapak Presiden. Namun bagi saya pertemuan ini sudah berjalan dengan lancar dan kami yakin pertemuan ini sangat bermanfaat dalam bagi peningkatan ekonomi antara Indonesia dan
Srbija, khususnja kota Subotica. Danas sam, kad sam stigla ovdje, odmah nas je primio gospodin predsjednik komore, imali smo sadržajan razgovor i razmjene informacija. Nakon toga smo imali sastanak i razgovor sa privrednicima iz Subotice i regiona južnog Bačkog okruga. I gdje smo imali razmjene informacije o potencijalima saradnje između Republike Indonezije i Srbije, posebno iz vašeg regiona. Dan pertemuan hari ini juga telah membahas berbagai peluang kerjasama yang tentunya akan ditindaklanjuti oleh masing-masing pihak. I nadamo se nakon današnjeg susreta da ćemo svaka strana, vaša i naša, nastaviti da razmatramo u najkraćem roku koji su to potencijali za saradnju. Karena bagi kami, kami perlu mendatangi Subotica ini karena kami mengetahui kota Subotica dan region di sekitarnya ini adalah sangat potensial dan oleh karena hubungan dagang antara Indonesia dengan Serbia secara umum masih rendah dan perlu ditingkatkan sehingga salah satu kerja keras kami adalah mendatangi region ini yang kami tahu sangat potensi di bagian utara Serbia ini. Upravo to je razlog zašto smo baš izabrali vaš region i grad Suboticu, zato što smatramo i da je veliki potencijal postoji za saradnju sa Indonezijom i razmjenu uopšte saradnje iz druge oblasti, ne samo iz oblasti ekonomije i trgovine. To je onaj potencijal koji smo mi prepoznali i smatramo da imamo još puno toga da unapredimo, jer možda do sada nije bilo na nekom najvišem nivou. Dalam kesempatan pertemuan tadi juga, saya menyampaikan mengenai akan adanya Trade Expo Indonesia pada bulan Oktober yang cukup besar yang dihadiri oleh 125 tahun yang lalu dihadiri oleh 125 negara dan buyer pembeli dari sekitar 16.000 yang berpartisipasi dan diharapkan untuk tahun ini ada wakil-wakil dari Subotica dan sekitarnya. Sebagai informasi, hampir setiap tahun ada utusan dari Serbia. Tahun lalu tidak banyak, tapi dua tahun nggak usah bilang. Takođe, na današnjem sastanku i susretu sa vašim privrednicima mi smo i više upoznali o dugogodišnjoj najvećoj sajmu u Indoneziji u gradu Jakarta, to je Trade Expo Indonezija, koja se održava svake godine u oktobru mesecu, u kome smo upoznali i pozvali da posete naš sajam Trade Expo Indonezije i više se upoznali sa potencijalima saradnje i trgovine između naše dve zemlje, između Srbije i Indonezije, posebno Subotice i regiona. Ovaj sajam je najveći u Indoneziji. Prošle godine je bilo oko 16.000 kompanija iz 125 zemalja, a ove godine očekujemo da će biti još više. Saya juga ingin sampaikan bahwa dalam forum tadi saya sampaikan juga bahwa dalam waktu dekat ini Indonesian Embassy di Beograd akan mengadakan business forum yang isinya pada intinya untuk sosialisasi mengenai perkembangan ekonomi Indonesia untuk memberikan awareness bagi pelaku-pelaku bisnis Serbia untuk dapat tertarik berdagang dengan Indonesia. Takođe sam informisao vaše privrednike da tokom ove godine planiramo da organizujemo nastavak održavanja biznis foruma Indonezije i Srbije. To je više forum u kome će se, je cilj da se što više upozna privrednici o potencijalu, takođe i indonežanske kompanije koje će biti u sklopu delegacije i
da se više upoznaju i detaljno upoznaju i što konkretnije upoznaju o potencijalima saradnje između naše dve zemlje i da što više mogu da realizuju tu saradnju. Selain sektor perdagangan, tadi juga saya sampaikan dalam forum bahwa dan ingin saya sampaikan ke media di sini juga bahwa di bidang investasi, investment Indonesia sudah hadir di Serbia. Ada dua, satu di Kovin untuk mushroom plantation, dan yang kedua adalah pabrik instant noodle yang ada di kota Inčija. Dan kedua perusahaan ini, di yang investor ini merupakan wakil dari satu company yang besar sekali, investor besar Indonesia, dan ke depan mereka masih melihat ingin memanfaatkan untuk expand bisnisnya di sini. Dan tentunya KBRI memfasilitasi untuk mencari peluang atau potensi yang ada di wilayah lain. Takođe, ja bih dodao informaciju što se tiče investicija Indonezije u teritoriju Srbije, da postoje već dve velike investicije. To su dve velike i poznate kompanije indonežanske u sklopu Salim grupe. Oni su sagradili proizvodnju uzgajivanja pečuraka u Kovinu, a druga je kompanija za proizvodnju instant noodli u Inđiji. Ova Salim grupa je najveća grupa u Indoneziji i regionu. Oni će nastaviti da investiraju i trenutno su u pronalaženju, traže nove lokacije za investicije uz pomoć ambasade Indonezije u Beogradu. Untuk diketahui juga bahwa Indonesia sebetulnya aktif di dalam mengikuti pameran yang dilaksanakan, pameran-pameran besar yang diselenggarakan di Serbia, antara lain tiap tahun kita mengikuti International IFT itu di Belgrade, di Sayang, dan yang kedua adalah Agriculture Fair yang ada di Novi Sad. Dan tadi saya baru dapat informasi bahwa di Subotica juga ada pameran-pameran serupa di region ini setiap tahun. Mudah-mudahan di ke depan kita bisa mempertimbangkan untuk ikut serta untuk memperkenalkan Indonesia di sini. Naša ambasada redovno učestvuje na nekoliko međunarodnih sajmova u Srbiji. Jedan od kojih redovno učestvujem je Međunarodni sajam turizma u Beogradu, kao i Međunarodni sajam poljoprivrede u Novom Sadu. Upravo danas vaš predsjednik komore me obavestio o vašem takođe najvećem sajmu u Subotici i mi ćemo ozbiljno da razmotrimo o našem daljem učešću u vašem gradu. Saya juga melihat di sini potensi di bidang turism itu kuat sekali. Saya baru dapat presentasi dari Presiden Kadin di sini mengenai potensi turisme dari kota Subotica dan wilayah sekitarnya. Bagi kami memungkinkan kami untuk masuk ke sini, dan Indonesia juga dikenal sebagai negara yang menjual pariwisata yang bagus seperti Bali dan sebagainya. Kita bisa ada pengalaman dan juga bisa berbisnis. Antara lain Indonesia sangat maju di bidang bisnis spa. Dan di saya lihat di sini juga ada spa tadi kan gambar itu. Takođe imamo dosta sličnosti što se tiče Subotice i okruga sa Indonezijom, a to je iz oblasti turizma. Smatram da i ova oblast ima veliki potencijal za saradnju, kao i vaš Subotica i okrug. Imate jako razvijen sektor turizma. Takođe, Indonezija je vrlo poznata iz oblasti turizma, posebno iz spa biznisa. Tako da i tu smatram da postoji dosta prostora za saradnju. Ada satu yang ingin saya sampaikan, selain tadi sudah disampaikan oleh Bapak Presiden bahwa akan ada pertemuan-pertemuan setelah ini. Untuk diketahui juga, kami dalam hari ini sama hari dan besok akan mengunjungi dua sekolah SMA untuk presentasi mengenai Indonesia ke generasi muda di sini.
Takođe, mi imamo veoma sadržajan program tokom dvodnevnog posete Subotice. Mi ćemo danas, pored susreta i sastanaka koje ćemo imati iz oblasti trgovine i biznisa, takođe ćemo imati i dve posete lokalnoj školi, a to je gimnazija Svetozar Marković i gimnazija za talentovanu školu u Subotici. Dan terakhir dari saya adalah kesan saya mengenai pertemuan hari ini. Bagi saya, para peserta yang hadir tadi, para pengusaha, memperlihatkan satu keinginan dan antusiasme yang tinggi untuk berbisnis dengan Indonesia. Cuman memang saya sadari bahwa pengetahuan mengenai Indonesia itu masih perlu kami perlu di itulah dilengkapi karena kalau tidak ya pokoknya perlu dilengkapi aja. Dan terakhir adalah kami berharap bahwa hubungan baik antara Kedutaan Besar Indonesia dengan Kamar Dagang di Subotica dapat terus dipelihara dan ditingkatkan serta direalisasikan menjadi hubungan kerjasama yang konkret dan bermanfaat bagi kedua negara. Terima kasih. Takođe bih dodao da na današnjem razgovoru sa privrednicima mislim da su već dosta toga upoznati što se tiče potencijala za saradnju, ali smatram da još dosta toga moramo i da informišemo sa aktualnim i novinama što se tiče potencijala koje postoje. Takođe se zahvaljujem posebno na predsjedniku Regionalne privredne komore Subotice na današnjem danu i na mogućstvu da razgovaramo o našoj saradnji i u nadi da ćemo moći da realizujemo konkretno naše dve saradnje. Dan kehadiran saya di sini secara ofisial adalah pertama kali, tetapi secara pribadi saya sudah tiga kali datang ke sini dengan keluarga untuk menikmati keindahan dari Subotica dan wilayah di sekitarnya. Samo bih dodao da je ovo jeste moj prvi zvanični poseta gradu Subotici, ali ja sam već tri puta bio ovde sa mojom porodicom privatno, zato što veoma volim naš grad. Hvala. Hvala.